gotovo, a? Da, bilo to piše. Nemate da slikate slovo, a? Jel ima rezultat? Jel ima rezultat? Znači, ovo sad, ovo su sada ovaj tačke. Čisti kući. Vitalno, vitalno. Ima mapa za javni prevoz. Odlično. Evo, prvi se naš brljao, zipa. Tako je, da znaje, treba da pišu. Ajde, mi da se potišemo, da ne hoćemo. Otišemo. Ne, ovo je predveđeno pravo. Izvolite, Lana. Izvolite, koji će. Da li vadine? Izvolite, da li potišemo. Da li potišemo, da to je dobro ide. Napravili smo. Izvere, brođi. On je vaš gročan. Evo, kao što vidite, ovde smo započeli nešto što smo obećali narodu. Imamo sva stajališta na teritoriji opštine Grocke da uredimo, da renoviramo, da prepravimo i da to liči na nešto što je dostojno naše građane, svaki građan opštine Grocke. Ovo je jedan mali potez u nizu poteza koji planiramo. Iz ovoga sledi izrada putokaza na svim raskrsnicama i sve signalne uređaje vertikalnih korisnika ćemo to vesti uredno. Glavni radovi će početi od proleća sledećeg. Ajde, Stefan, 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 ajde, Stefan
Rekonstruisali tri staništa. To je takođe još jedan dokaz koliko građani mogu da utiču na svoje okruženje, a pored toga i svi građani Grocke su dobili jako korisnu nadzrešnicu na sva tri pomenuta staništa.